Za ove ljude kažu da su adrenalinski zavisnici. Pojedini ih baš i ne razumiju najbolje, ali su oni između ostalog najsnalažljiviji u ekstremnim okolnostima. Svoje ljubimce ne štede i ne vole da voze po asfaltu, već po terenu prekrivenim vodom, blatom ili snegom. Gle čuda, kažu da su najbolji tereni za ovakve ludorije za odrasle u Bugarskoj i Albaniji, ali se niko nije žalio na teren u i oko Buljana. Sve je počelo 2011. kada je grupa vlasnika džipova, obilazeći ovakve manifestacije po Srbiji, došla na ideju da jednu organizuje u okolini Buljana. I posrećilo im se, jer je teren koji smo u prethodne dve godine obišli kao stvoren za ludu, ali sigurnu vožnju. Staze pripremljene i u skladu sa godišnjim dobom pred kraj 2012. Vreme će da bude baš kako treba, znači blato, hladno i sneg. Prijavljenih učesnika i takmičara sa svih strana. I svake godine ih je sve više. Gudalović Goran, Despotovac, Jeep klub 4x4 Resava, Despotovac Lipovica. Ja sam Ana Risić iz Niša, prošlogodišnji pobednik, ovaj druga sezona koliko dolazim ovde. Ja sam Predrag Kostić, dolazim iz Despotovca, klub 4x4 Resava. Verujem da si obišao dosta džipijada, kako ti sviđa ovaj ovde kraj? Pa interesantna je planina, lepe su staze, dobra organizacija. Dolazim treći put na džipijadu, ali dolazim redovno na... Imamo i druženje, ovak nekad u toku godine išli smo na Brezovicu i tako. Gde ste sve išli do sada? Koliko džipijada, ako znate, ne morate tačan broj? Ne znam, išli smo i u Milanovac, Mrčajevci, Beograd, Petrovac, Bare, Lipovica, to su te koje idemo redovno, da. Verujem da niste prvi put ovde, kako vam se dopada za sada? Pa nisam, ovo su praktično rečeno prijateljski posete, prijateljsko druženje, više puta sam ovde sam. Generalno, gde je najbolje zabava? Pa svuda je dobro, znači svako nađe u svakoj GPA-di sebi, znači nađeš svoju nivo gde možda se, da tebi bude lepo, da drugim bude lepo. Ekstra drugarstvo, jer su ovo ekstra ljudi i redovno nas primaju i cijene i uvijek nas dočekaju od srca i svaka im čast, mislim, i za organizaciju i za sve i ovo do sada. Pripreme su za GPA-du Buljane 2012 tekle nedeljama, a subotnje okupljanje počelo je već oko 7 ujutru. Još jednom su se ljubitelji džipova okupili u Buljanu kako bi održali GPA-du Buljana 2012. Očekuje nas, nadam se, lud provod, blato, sneg i vrlo hladno vreme, minus je u Buljanu i okolini. A kako će biti na još jednoj GPA-di, pa nadam se vidjet ćemo u toku današnjeg dana. Nakon sat do dva smo krenuli, a još ranije je bilo poznato da nas očekuju dve trke, hard i soft. Put do prvog zaustavljanja nije bilo ni malo lak, puno krivina, blata i snega. Upravo ono što vlasnici džipova vole. Međutim, na GPA-di su svoje mesto našli i dvotočkaši i čak desetak kvadova, koji se nisu mogli prijavljivati za takmičenje na pomenutim trkama. Oni su imali neku svoju ludu vožnju i nema sumnje da im je bilo poprilično zanimljivo. Buljane, Božinac. Sad idemo na preseku, iz preseke se spustamo do prve hard staze Vodovanja. Znači, to je prva maršruta što je planirana. Iz Vodovanja idemo preko Batura na Poznanovicu, gde je druga staza
soft, lakši teren, brzinska trka, to će da bude. Koliko nas čeka snega? Ništa posebno, bilo je nekoliko dana malo tople vreme, pa smo tu malo zezdali situaciju, inače će da vidimo. Biće zavrno, sigurno? Biće. Za to što smo mi planirali, bit će super. Zezanje. Malo po malo stigli smo do prvog punkta, gde je predviđena prva hard trka. Bio je to pravi test za sve hrabre i umešne. Staza gotovo identična kao marta 2012. godine, samo što smo tada imali blato, a ovoga puta sneg, kog je možda bilo i previše. Pa mi smo imali još neke dorade na stazi. Prošle godine je bila teška, sada smo mi ipak napravili pretešku. Imamo tri kvara na vozilima, sada nadam se da ćemo vidjeti šta će dalje da bude. Yeah.
Stavimo u trku, ajde požuri. To, hvala. A bilo se malo da je dok je zlatno cilje. Čim si izmigolji, posle ništa. Gde gdje će gore da ga zakačiš? Pa za Bagrem. Thank you.
ne znam iz kog razloga kako pojeli se i zato se to što radimo, to što treba radimo. I posle ga samo obrneš na dole i obrtaš se. Pa isti, ovde pa isti kurac ovde. Neki su očigledno precenili svoje mogućnosti ili su možda kojim slučajem podcenili stazu. Bilo kako bilo, bez kvarova se očigledno nije moglo. U trenutnom stanju na hard stazi je da smo imali pet takmičara, jedan je prošao i imali smo tri kvara. Čekamo zadnjih petog takmičara i vidjet ćemo šta će da bude sa njim. Biće to isto kako je. Ali nema kraja. Pa neka proba polako. Ipak vožnje preko brda i dolina i pokušaj da se osvoji hard staza bio je uvod u ono najinteresantnije, a to je soft trka. Od soft staze smo udaljeni 1,5 km, znači brzo stižemo do nje i nastavljamo trku, tu imamo mnogo više prijavljenih takmičara. Pre nas su stigli dvotočkaši i kvadovi. Pošto je staza bila pripremljena još ranije, oni su je isprobali i pohvalili. Samo je još falilo da vidimo kako će se snaći džipovi i njihovi vlasnici. Otprilike kao što smo i očekivali, sada soft staza. Za ovu dosta lakšu trku prijavilo se ukupno njih 10 takmičara, odnosno 10
džip vozila, pa ćemo vidjeti ko će na kraju pobediti, ali uslovi su kao i na prvoj stazi isti, dosta hladno, puno snega, pa nadam se da ćemo se zadržati nekih sat vremena i onda idemo na proglašenje pobednika. Ali pre toga još par reći o soft stazi. Između 2 i 3 minuta bilo je potrebno da postanete pobednik, što, verujte, nije nimalo lako, a naziv trke može da prevari. Jedan od takmičara koji je najviše pokazao na trećoj GP-adi dolazi iz Knjaževca. Bratislav Milić kaže da ga na ovakvim manifestacijama poznaju kao Batak. Takmiči se po Srbiji, ali i u okolnim zemljama. Par karakteristika o vašem vozilu? Pa šta ja znam, to je vozilo, znači ja sam ih dosta do sad promenio. Mnogo sam ih i slupao i tako dalje, jer sve to stoji. A ovo je sad vozilo Toyota Land Cruiser, 4200 kubika turbo dizel, vrlo jedinstvena, znači nema je u Srbiji, takva ne postoji. To je ručni rad, znači to sam pravio ja, tako da je znači baš najspremnije vozilo za ove terene, možda u Srbiji. Bratislav se istakao vožnjom na hard stazi koju je pohvalio, ali u isto vreme kaže da je ranijih godina nailazio i na mnogo teže staze, koje on i njegovi drugovi nisu uspeli da prođu. Posebno je istakao nastupe van zemlje. Ja se ovim sportom bavim od 94. godine. Znači, vozio sam par trka u Grčkoj, Turskoj, Bugarskoj, Rumuniji. No dobro, sad Bosna, Crna Gora i to. Znači, vozio sam Makedoniju, recimo 6 godina sam bio prvak Makedonije u njihovom šampionatu i tako. Gde je najzahtevnije? Bugari i Rumuni su najopasniji. Mada se sad pojavljuju i Albanci, ne sad, u zadnjih par godina i Albanci. I oni organizuju neke stvari koje mi možemo samo da gledamo. Nažalost. Ne, verovatno, znači verovali ili ne. Znači imaju najspremnija vozila, znači imaju para, imaju sve, dođu tamo kao gospoda. Thank you.
šala svi. Nakon vožnje po soft stazi krenuli smo nazad za Buljane, a potom u svečanu salu Mihajlović biznis centra kod Štofare, gde su svečano proglašeni pobednici treće GP-ade. Jedan od učesnika je imao peh da se umalo nije prevrnuo na krov svog vozila, ali se na sreću to nije desilo. Na licu mesta smo vidjeli solidarnost i problem je otklonjen očas posla. Organizatori GP-ade iz Auto Moto Jeep kluba 4x4 Buljane su se potrudili da sve bude na svom mestu kada smo stigli na večernje druženje i proglašenje pobednika. Svima je to dobro došlo, posebno zbog podatka da je svo vreme na polju bio konstantan minus. Poznato je da je pobednik u hard trci Bratislav Milić iz Knjaževca, a najbrži na soft trci je bio Goran Jevremović iz kluba Stig iz Bara kod Požarevca. Prvi put sam ovde, nadam se i u narednih godina. Što se tiče staze, organizator je stvarno napravio jednu finu, dobru stazu. Vreme trke 2.26, inače Jeep vozim Cherokee, 4.000 kubika, 200 konja, koji sam ja lično radio, doradio, nije za širu javnost, šta je, ali je, sam zadovoljan. Najbolji su kao glavnu nagradu dobili pečeno prase, a Automoto Jeep Club 4x4 Buljane se ovom prilikom zahvalio na pomoći i donacijama brojnim sponzorima, među kojima je prednjačila opština Paraćin. Kada ste novi u nekom sportu, organizacija ovakvih događaja je uvek teška. Automoto Jeep Club 4x4 Buljane uči svakim odlaskom na GP-ade širom zemlje. Sreći smo svi, ne samo ja, što se sve uspešno završilo, znači bez nekih većih problema. Bilo je problema, jedan džip iz Niša je ostao na stazi, bilo je jedno prevrtanje bez većih posledica, u suštini sve je okej, nagrade su podeljene, svi su zadovoljni, to je najvažnije. Na trećoj GP-adi Buljane 2012. bilo je registrovano preko 50 učesnika. Inače, iz, kako Dragan Milenković kaže, opravdanih razloga, ekipa od najmanje 6 posada iz Smedereva je izostala. Ali raduje dolazak novih drugara. Ali imali smo druge ljude nove, iz Knjaževca ekipu, imali smo iz Požarevca, imali smo iz sela Bare, kraj Požarevca, tako da je možda taj neki nedostatak, kako već to da nazovem, nadoknađen ti njihovim prisustvom i njihovim takmičenjem na našoj GP-adi. Obilazite puno GP-adeva po Srbiji, da li za četvrtu možete da pripremite nešto novo što eventualno u prve tri nismo uspeli da vidimo? Pa četvrta GP-ada znači bit će mnogo zbiljnija, trajeće dva dana sigurno, imat ćemo mnogo više takmičarskih ekipa, samim tim i ljudi koji će to da isprati da gledaju, jer nama je bitno pre svega takmičenje, imat ćemo jače sponzore, kontaktirat ćemo druge već i neke jače klubove beogradski tamo iz Vojvodine, imali smo najave iz Vojvodine isto, međutim ovog trenutka nismo bili u mogućnosti da obezbedimo prenoćište i te ljude znači da ispoštujemo na način koji je trebao da bude ispoštovane te ekipe, znači za sljedeću godinu smo spremni. Sada je i definitivno poznato da će naredna GP-ada verovatno ponovo pred kraj tekuće godine trajati dva dana i bit će uvrštena u ponudu turističke organizacije Paraćina kako bi što više ljudi iz Srbije i okruženja čulo za nju. Odličan način da se promoviše grad, selo Buljane i prelep kraj oko ovog malog mesta. Automoto Jeep Club 4x4 Buljane će ovih nedelja verovatno na neku sličnu manifestaciju što ih očekuje i u letnjim danima. A mi se ponovo družimo sa ovim vozilima i njihovim vlasnicima pred kraj tekuće godine. Boy, if you're bowing down, let me do the car.